Još jedna nova priča o našoj televiziji Uposli se. Ne znam da li ste bili zaposleni tokom vikenda, oni koji nisu i koji su imali dobre volje, postili su, bilo petak, subota, nedelja, sajma automobila u Nišu. Boga mi mogle svašta da se vidi od samog ulaza, izložbe oldtimera, preko raznoraznih promocija i onako do nekih planskih dešavanja. E, sad ćemo malo da proanaliziramo čitavu priču, sa mnom u studiju organizator Oliver Paunović, svaka čast Oli, ja sam bio u subotu i bio oduševljen onim što sam video, kako, ajde da kažem, u redovnom programu, tako i sa pratećim manifestacijama. I pre nego što otvorimo razgovor, ajde da pitamo, smo zadovoljni? Pa, kao organizator, da. Kao organizator, da, čuo sam i da su izlagači veoma zadovoljni i u razgovoru s njim. Hajmo kao uvertira za priču koja sledi, uključit ćemo malo i gledalce. Napravili smo jedan, tako kažemo, intermeco, muzički sport sa nekim, spot sa nekim lepim slikama sa sajma. Pa predlažem da to pogledamo u naredna dva minuta i vi, dragi prijatelji, a posle toga pričamo o sajmu automobila, čućemo još mnoge pojedinosti, a boga mi vidjet ćemo neke slike koje možda niste videli. Moglo bi ovo da se nazove iz drugog ugla. E, jesu automobili bili u kadru, ali boga mi nisu bili baš u prvom planu. Vidjet ćete zašto. Ta priča, Oli, sviđa ti se ovaj spotić malo. Vidim da i tebi je bilo... Pa da, automobili su, ima ih u kadru, ali nisu bili u prvom planu. Da, između ostalog, videli smo, ajde kažemo, samo dva minuta, tri, četiri dešavanja na samom sajmu. Poseta u subotu je bila odlična. Jesu. Kako onako ocenjujemo u globalu sve? Otprilike negde oko 10.000 posetilaca za ova tri dana je bilo na sajmu automobila još. Što je sjajno. Ok, mi smo možda očekivali malo više, s obzirom da smo radili veoma jaku kampanju i podelili dosta besplatnih ulaznica, ali ovo je okej, za Niš i za jugoistočnu Srbiju mislim da je to super. Videli smo da je ovo bila prilika da se i drugi promovišu. Ajde kažemo, kako saloni automobila, tako i ljudi koji imaju neku prateću opremu. Videli smo od automobilskih guma do delova, do pizzerija i, ajde kažemo, i naše televizije tako, koja je bila na tamo na štandu. Tako, pored vaše televizije bila je tu i opština Palilula. Da. Tako da svi oni koji su na neki način pomogli sajmu i svi oni koji su imali interes da se nađu u celoj toj priči, mi smo gledali da obuhvatimo da osim autodilera, izlagača automobila, tu budu neki naši prijatelji koji i ole imaju ikakve veze sa automobilizmom. Znači, i televizija Zona Plus ima
veze sa automobilizmom iz jednog razloga, zato što će ti dileri automobila možda sutra biti ovde vaši klijenti. Ja sam stvari imao i emisiju o automobilizmu, ja sam video, pune su društvene mreže bile slika sa sajma, što me raduje, i boga mi, svi mediji u Srbiji su preneli tu lepu sliku iz Niša. Jeste, znači svi nacionalni svetski mediji, mogu da kažem, juče bio i Tanjug, RTS, B92, tako je. Znači, jednostavno svi oni koji su videli da je to jedna lepa turistička manifestacija za grad Niš, dali su prednost i pustili priču o tome. I nekako vreme išlo na ruku, je ono što je mene iznenadilo, evo, samo pozdravimo Pink Taxi 197-13, vozimo se svi sa Pink Taxijem, da, što je mene iznenadilo, ja sam čuo tamo i razgovore, ozbiljne razgovore o kupovine, i slikao sam i kadrove, mogle da se kupi zaista po nešto povoljnim cenama. Bilo je automobila ono koji su za 9 do 10 hiljada evra mogle se pazare u osnovnoj, naravno, ponudi. Tako je. Prodano je. Jeste, dosta je prodano automobila. U, da. Zanimljivo. Znači, sa Hyundai štanda su sinoć nam rekli da su 6 automobila prodane. Bravo. A Ford, Škoda takođe su imali veliko prodano. Škoda, čuo sam najnoviji model prodati, istina. Jeste. Golf 7. generacije takođe prodati. Rezervisan je onaj Q7, dve test vožnje nakon sajma. Ono što košta 80.000 evra. Tako je. Da, 80.000 evra. Očigledno ljudi, ja ne znam kako, ali očigledno ljudi imaju. Ja sam vidio, mi kao slikamo, ali vidim zauzeti se, čekajte, menadžer, razgovori, ali imam nekoga na vezi. Pa da uključimo i obojimo ovo našu priču, lacima. Dobro jutro. Dobar dan želim. Dobar dan, tako je. Telefonu. Pa evo, ja bih malo prokomentarisao ovaj sajam automobila. Iz priloženog se da videti da je previše vozila bilo, a premalo mesta. Tako da pregled nije baš onakav kakav je na sajmu automobila. Znači, malte ne vozilo do vozilo je bilo. Tako da je vreme razmišljati na gradskom polju da se napravi jedna velika hala koja bi služila ne samo za sajmu automobila, nego sajam grafike, sajam knjiga i sve ostalog. To zvrli prazno, a ti ljudi koji na neki način dovode Evropu i svetu Nišu bi trebalo malo više da razmisle o tom prostoru, gde bi pregled bio, a ujedno i više vozila bilo dostupno građanima, kako za one sa pričim džepom, tako i za one koji imaju malo dublji džep. Hvala gospodine Blagojeviću. Nismo završili, ali se razumemo. Ja sam potpuno slažem se. Kako je ponuda bila, dobro je da je ovoliko mesta bilo. Našto s nekim i nismo izašli u susret, pretpostavljam. Mi, nažalost, nemamo sajamski prostor u Nišu. Ja sam to na samom otvaranju sajma rekao da bi Niš bio sajamski grad. Niš mora da ima svoje sajmište. Svi svetski veliki gradovi imaju svoje sajmišta i prave velike svetske sajmove. Da bi ovakav jedan sajm opstao kao što je sajm automobila, mi moramo da imamo svoje sajmište. Mi koristimo halu Čajer kao multifunkcionalnu. Jeste upravo čovjek, zaista. Tako je, tako je. Ovo slika od osnovne zrda, baš ovako, jeste dobra za nas na neki način. I ljudi i automobili, međutim u sajmu Beogradu imamo onaj pokretni točak Gublen, pa sto okreće auto, ali za to treba 100 kvadrata. Ja sam više puta potencirao, ovo je 7. godina kako potenciram da Niš treba da napravi javno-privatno partnerstvo ili već kako god žele, i da se napravi jedna sajamska hala koja će na neki način moći da napravi mnogo više sajmova i mnogo više da bude interesantno za same posetitelje. Ajmo da obavimo priču, ajde našim štandovima, i mi smo se promovisali zahvaljujući City Marketingu i vama organizatorima, i mi smo bili prijatno iznenađeni, delili smo flajere, međutim većina kaže, ma znam šta će mi flajer, znam ja ko ste i šta ste. Evo napravili ste jednu crticu, onako, čisto ilustracije radi kako je to izgledalo kod nas na štandu. Eto smo mi. Poštovanje. Jel znate na televiziji? Tako. Pomalo. Ajde tako, vidimo se. Kako je? Super. Znaš li ovo ljude ovde? Što mi poznat ovaj gospodin što se lezi? Da li sam to ja? Oh, daca, gale. A on je uživo, Petar Vujević. Ima to žile. Ne. Ima piše, evo, kome se zove.
Rado Gari. Dražio, razgledate. Izvinite, gospodine, da li gledate našu televiziju? Obavezno. Vaša ponekad. Vaša televizija mi je omiljena. A ej, to zbog nas ili zaista? Ne, to je zaista zbog vas. Gostovanje, evo i za vas jedan flyer. Ako ne stih se naše na TV-u da nas gledate u buduće. Sve najbolje. Ćao, ćao. Ćao. Eto je naš prijatelj. Kako je interesovanje? Interesovanje... Bolje malo? Samo automobila danas je bolje nego juče. E, super. Palilula. Ja ste se skinuli. Da, ko je da uživo. Danas gledate... O, znaš, mi smo sa televizije, dušo, sam izgledao nekad. Ja sam Čika Žika, a ti si kako? Todor Marinković. Todor Marinković, e pa tako, tu na flyeru sve piše, pa će tata da nađe na TV-u ako nije našao do sada. Jesam. Hvala. Jeste, e dobro. Hvala. Dobro došli na naš stand. Hvala. Gledamo se. Sve najbolje. Prijatno dušo. Slobodno, slobodno. Tamo posle, zvolite. Ćao. Ćao. A, Miloš, je li tako? E da, bilo je živo, bilo je interesantno nekako i sama komunikacija sa tim ljudima kako gore, ajde kažemo na samom ulazu, tako. Šta je, oli, kao vama kao organizator, ostao najjači utisak? Pa, najjači utisak kao organizatoru, ajde da kažem, promoterke. Da, ono čime smo počeli ovu priču. Da, čime smo. Lepa neka ovaj deca. Juče me oduševio me naš drug Dimitrije Mita. Iz Tanjuga je svratio da fotografiše i sad sam se nadao fotografiše automobila i to sve. Glavna vest juče na Tanjug, agencija Tanjug izbacila Tanjug i promoterke. I sad samo promoterke, nema nigde automobili. I ja, eto, to je nešto što mi je ostalo onako upečatljivo. Dobro, što se tiče, ajde kažemo, pratećih manifestacija, najljepši štand, najljepša promoterka, sve je to teklo regularno. Da, najljepši štand je bio štand Toyote. Stvarno su se potrudili, imali su i svetsku i novinarsku premijeru. Što se tiče najlepše promoterke, već ubedljivo nekoliko godina unazad najlepšu promoterku štand Renaulta izbacuje, tako da eto, oni stvarno rade na tome. Ne, imaju konkurenciju, Da, imaju konkurenciju, jeste. Da. Ali, u suštini, mi smo to prepustili pobednici prošle manifestacije. Uh-huh. Svaki put kad neko pobedi, mi njemu prepustimo da on sledeći put napravi spisak nekoliko promoterki i onda žiri od nas nekoliko odlučuje koja je ta promoterka koja treba da pobedi. Pretpostavljam imamo neke planove. Već za sledeći sajam. Pa, ja sada nisam u toj priči, ali meni bilo jako lepo i u druženju sa Nišlijama i, ajde kažemo, i skiniranju i prateći performanse novih modela. Meni bilo to super, ali generalno vidio sam i Terenca koji se... koji ima original Mitsubishijev motor, onaj maskirani terenac, a u stvari je Kinez, a u stvari pravi se u Bugarskoj. Puno toga saznao sa izuzetnim performansama i sa cenom koja je perfektna. Naš prijatelj Riki, glumac Miroljub Nedović Riki, kaže Miki Tambure, ej, ovo da mi kupiš, idemo u ribolu. Jeste, to je stvarno nešto lepo, interesantno. Eto, naši planovi, mi ćemo prvo da radimo analizu ovog sajma. Nakon te analize, razgovor sa izlagačima, kako su zadovoljni, šta predlažu dalje, da li imaju neke nove ideje, da li bi želeli, pošto uzmite u obzir da prošle godine nismo imali sajam, da li bi oni želeli da sledeće godine bude sajam ili sajam da bude na dve godine, i to je isto bitno. Da bismo napravili jednu takvu priču, moramo da uradimo jednu kompletnu analizu i to ćemo raditi u narednih nekoliko meseci, jer već ako radimo, sajam za 2016. godinu februara mora da krene da se radi. Da. I za kraj, Oli, ajmo da samo da imamo koliko je sati, a definitivno nemamo 5 do 10, ali imamo priču za sutra, najavljam reportažu o oldtimerima, a sada jedno parče iz te emisije u Jugiću. Ja sam, na primjer, na sajmu saznao da je naš čovek vlasnik najstarijeg Juga u Srbiji. Jest. Možda postoji stariji, ali se nije javio. Ajmo da vidimo taj reporterski zapis. Dakle, ovo je zvanično najstariji Jugo.
u Srbiji? Trenutno raspoloživim podacima najstariji u Srbiji, zato što nismo našli još stariji. Da, inače... Definitivno, prva vlasnica, gospođa Bojana, je potvrdila da je ovo prvi jugo koje stigu u Niš. Redni broj? 629 trocifreni. I služi još uvek dobro? Služi još uvek dobro, je jugo 45, znači ne Y, nego J. Znači jugo. Troši? Nije veliki potrošač, fino ide, mali snažan motor. I vidimo u savršenom stanju, je li tako? Pa ima svojih ožiljaka tog vremena, ali trudimo se da ga održimo u što boljem stanju. Ajmo da ga vidimo kako izgleda pozadi. Nažalost, nemamo zadnji branik trenutno, pošto je Jugoplastika Split proizvodila sive branike koji se danas teško nabavljaju, pa sam uskoro da i uskoro će... Ne odričeš se Jugiće nikako? Ne, ipak je ovaj muzejski primjerak, što se kaže, tako da... I ostaći u tvom vlasništvu, je li tako? I u vlasništvu i u Nišu. S tim što je vlasnica ovog juga moja supruga, ovaj, tako da je kao njegova prva vlasnica ponovo dama vlasnik. Hoćemo da ga farbamo, ja da ga sređujemo nešto dodatno. Biće ovaj farbanje, malo restauriranje, što se kaže, doterivanje i tako dalje. Kao što se vidi, znači i branik je nabavljen, treba da se to sredi, da se malo jugo dotera. Inače, sve originalno unutra, čak i sjedište originalno sa tragovima upotrebe. Pa dobro, prošlo je koliko godina? 81. godina, mart mesec. Tada su stigla tri primjerka Juga 45 u Niš. Jedan je otišao u Zajčar, beli vojno lice, jedan u Sokobanju i ovo je Jugić koji je prvi u Nišu. Tek su na jesen 81. krenuli prodaju, tako da je to ovaj prva serija. I jedan interesantan podatak, dva prototipa urađena 2. oktobra 78. je jedan od ta dva poklonjenja Josipu Brozu Titu, stradali su, znači jedan je završio u zastavi za delove, a drugi je završio Tito primjerak na otpadci. Dakle, zvanično, najstariji, zvanično, tražimo starijeg Jugića. Tražimo starijeg Jugića. Registrovan i služi. Evo ovdje se vidi broj, znači 629, broj karoserije, broj motora 695, Fiatov motor je u pitanju. Epa, šta ti kažemo, još dugo da ga vozi supruga, a i ti pomalo. Pa, ja sam šofer i uživamo u njemu zajedno. Ajmo. Hvala ti. Boga mi, kakav Jugiću, kako se, ja se sad seti kad kaže jedan Josipu Brozu, šta je sa onim Jugom koji je kupio Boža Đelić, ministar financija, početkom 2000-ih godina. Ja stvarno ne znam da nije završio na otpadu. Bio je žuto, da li ga menjao kasnije kao... Moguće, ali bila je prava atrakcija. Bio je kabriolet. Oldtajmeri su bili prava atrakcija u subotu, ljudi su se zadržavali više, mi smo jedan naslov stavili, spojilo se staro i novo. Eto, tako da... Evo imamo priču i o Spačeku, i o Mercedesu, i o Audiju, i o Aikuli. Dakle, sutra gledamo tu reportažu. Voli se ja čestiti još jednom, još neko zapaženje, još neki utisak ili čekamo da se slegne utisak o sajmu. Još smo umorni, čekamo da malo prođe neki dan pa ćemo onda da vidimo naše utisci dalje. Dobro, pisala je Srbija o tome i sve, i to je dobro i puno nas je bilo sa slikama i uglavnom su odlični komentari bili. Hvala na gostovanju na razgovoru.